Ćao ljudi, evo došla sam malo do Beograda. Kišno je vreme, ali ni to me ne sprečava da dođem i da napravim jednu lepu emisiju. Inače, za oko mi je zapala jedna divna devojka koja je zaista borbena, koja je mlada, uspešna i ono što je bitno jeste da očekujemo od nje da se lepo danas zabavimo pa da ih predstavimo. Ana, dođi! Ćao ljudi! Ćao! Ćao! Kako si? Dobro ti? Evo, super sam. Mada kako ovo kišno vreme, svi smo nešto malo neraspoloženi, ali dobro, donećemo mi dobro raspoloženje. Ali mi smo raspoloženi i nasmejane i očekujte našu zabavu. Tako je. Meni je drago jako, Ana, što si danas sa mnom. I meni je jako drago i hvala ti na pozivu. Naravno, i drugi put. Ono što mi je zapalo kod tebe za oko jeste da si ti rođena u Francuskoj. Jeste. Pozdravi nešto naše gledalce na Francuskoj. Bonjour tout le monde et bienvenue dans ma nouvelle vidéo. Ćao svim ljudi, dobrošli u moj novi video, to uvek obožavam da kažem. Svaki put kad me neko pita reci nešto u francuskom, ja kao uvodim klip, to mi je kao strava. Sada naučili. Jeste, jeste. Meni je jako drago što si se iz Francuske doselila u Srbiju i to je jedan od razloga zašto sam te pozvala ovde, jer zaista poštujem ljude koji pored tolikog raskoša u svijetu vrate se u našu Srbiju, a opet vidite i sami koliko je lepo, pogotovo evo i kod nas ovdje u Beogradu. Jeste. Kako ti se sviđa ovdje kod nas? E pa, iskreno ti kažem, ja sam se tamo i rodila, znači ja sam živjela od početka tamo i kad sam dolazila kod babe, svaki raspust, svako leto, ja sam bukvalno željela ih da ostanem i teško sam se vraćala tamo, tako da eto, imala sam najveću želju da živim ovde i stvarno i dan danas da kažem ne kajem se jer stvarno mnogo volim Srbiju i mnogo sam vezana generalno za Balkan, za naše ljude, tako da... Hoću da ostanem ovdje. To je jako lepo, da. Jer obično mladi uvek gledaju kao da idu iz Srbije, kako a ti si evo klasičan primjer uspješne devojke koja je i pored Francuske došla u Srbiju i evo ovdje živiš, ovdje se zabavljaš, ovdje zarađuješ, tako da kažem. Jeste, jeste. Da se školuješ, ja? Da, i to mi je bila, da kažem, želja. Svi me želja da odu preko, što naravno, i to je super stvar i ljudi koji, na primjer, ne znaju kakav je život u Parizu, odu tamo u Americi ili bilo gde. Mislim, meni je jako lepo da odem tamo. Ja volim da odem bilo gde da putujem, volim da putujem, ali nekako osjećam kao da je ovde moj dom i onda ostajem ovde, to je definitivno. Ali naravno, imam razne prijatelje koji se školuju u inostranstvu i kažu mi da su zadovoljni, ali naravno, ništa nije kao ovde. Kao što sam ja rekla. Tako je. Meni se mnogo dopala tvoja pesma. Znaš na koju mislim? Nikad ne odustaj. Pesma Nikad ne odustaj, jer to je pesma koja motiviše i mlade ljude i one starije i ono što bi ja rekla nekako bezvremenska je, jer mnogo je bitno da se danas nađu prave riječi da bi se podstaklo na neki... Jeste. Stvarno jeste. Ja generalno Nikad ne odustaj sam sama napisala, ne znam da li znaš. Da, vidjela sam to, da. I to sam zmišljala godinu dana dok sam bila još u školi i samo su mi nastavnici otimali te papire, pošto ja na času ono ništa ne slušam, pišem tu pesmu. Stvarno, u tu pesmu je uloženo mnogo truda i ja sam bukvalno u toj pesmi i to je, da kažem, moj život i to je nešto što sam ja prošla. Tako da ta pesma zaista ostavila jedan veliki trag i ali ono što je važno jeste da i drugi ljudi da se pronalaze u toj pesmi. Ja sam se evo lično pronašla, kao i verovatno mnogi od vas, jer svakom nam se desio neki pad, pa je bitno da ustanemo, da prvo se loše osjećamo, naravno, nije nam ni do čega, želimo da ostanemo u kući i da budemo van sveta. Jeste. Ali ono što je bitno jeste da postoje ljudi kao što je Ana, da postoje i mnogi motivacioni govornici i uopšte u svakoj sferi nekoj umetnosti. Ja bih jako željela time generalno da se bavim. Ja kažem da je YouTube kao YouTube, da nam fali tako nešto. I ja stvarno uvek želim da se nateram to da snimim, ali to je nešto što se jako teško snima. Ja sam sad i snimala neku svoju prošlost, snimam još mnogo toga što sam, da kažem, preživjela kao mala.
I što bi možda voljela da ispričaš. Da, da, i što bi možda drugi ljudi, da kažem, onako bili u fazonu, jo, gleda, ovo, još nešto preživa. Mislim, ja stvarno, to su neka vremena kada je sve onako, sve te pogađa. Da kažem, ja sam i sad, da kažem, mala, a kamoli tada kad sam bila. Bila dosta mala, pa onda neprihvaćena u društvu, drugačija. Generalno, kad nekom kažeš fudbal i pevanje, to je zaista dva različita sveta. Da, da. A ja sam to spojila u jedan svet i tako i želim da bude. A još sam dodala na to YouTube, kamere, sve živo. A ja to nekako volim. Ljudi se vezuju, ako si ti YouTuber, ti moraš da budeš YouTuber. To zaista nije tačno. Ja i želim sad da se bavim pevanjem, pošto sam odrasla. Mislim, odrasla, od ranije odrasla. I želim, eto, prosto da se bavim i motivacijom na YouTubeu, to je moj neki cilj, ali jako je teško da se snime ti neki filmovi i da se, da kažem, taj doživljaj ponovi na kameri. I ne znam kako će ljudi reagovati. Generalno znam da moji ljudi obožavaju to da gledaju, tako da verujem da će se potruditi da to snimim ponovo, ali to dok ti angažuješ ljude koji će biti u tom filmu, to ne deluje baš toliko realno. Kad ti neko dođe i kaže ti, ja vidi, evo je Ana, kao da me ismijavaju. Da, da. Ja, to su moji prijatelji koji glume u tom filmu i meni je presmešno jer oni ne znaju da glume. I na to ispod ne smešno, ne bi trebalo da ispadne. Tako da ću se potruditi da ovog puta bude nešto, da kažem, kvalitetnije, a opet da se vratim na neku motivaciju. Znam da su ti mama i baka najveći oslonci u životu. Jeste. Pa mene zanima koji je najbolji savet koji ti najviše značio od njih dve što su ti dale. E ovako, pa baba mi uvek kaže, tako kad ja kažem, uglavnom ja imam te tripove da ja kažem, jao baba, ja sam ružna sad. I baba mi kaže, ajde ćuti ti, prelepa si tu. I baba me zeza, mislim tačnije mama me zeza da mi baba uvek govori da sam najlepša i to i da sam se zato kao, da kažem, da me razmazila. Je li baka zaslužna zašto si uvek tako nasmejana? Ba, baba je smešna ko bioskop. I mama me uvek posavetuje i nekako lakše mi je kad čujem njen savet. Naprimer, sad sam dobila to neku pesmu, eto da vam otkrijem. Sad, bukvalno juče. Je li definitivno će biti ta sledeća? Pa, verovatno, 99%. Tako da, i onda kad je mama poslušala... Ej. Da malo pevamo. Da, može, može. Okay. Ali, eto, mama je, na primjer, rekla za tu pesmu da je najbolja do sad. Stvarno? Da. A reci mi, kako se zabavljaš sad kad je ovo ovako stanje? Kad je ovo sve zatvoreno? Mi smo inače sad u Beogradu i bukvalno je sve zatvoreno, pošto tako evo je. Danas je subota. Da. Ništa nigde ne radi, katastrofa. Šta ideš? Gde ideš u stvari? Šta radiš? Šetam pse. Ko šta radi, Ana, šeta pse. To je sad jedna velika odgovornost, a ja, da kažem, pokušavam da se prilagodim. Sad se neću pošto sam snimala, bila sa Jankom prošle godine i nismo se stvarno čuli od tada. Gde je Janko danas? Šta radi? Jesi ostala u kontaktu sa njim? Naravno, pa mislim, mi smo jako dobri prijatelji, ali nekako u poslednje vreme nikako da se pohvatamo. Gde je on sada, u Beogradu ili u Vranju? Ja mislim da je sad on otputovao za Crnu Goru, pošto sam videla neki TikTok kako se plaši aviona i bilo mi jako smiješno jer se ja takođe plašim aviona. Aha. I znam kako je. Ja se vozim avionom ceo život jer putujem Francuska-Srbija. I onda mi je bilo mnogo smešno jer ja sam u jednom trenutku doživjela neku turbulenciju. Mm-hmm. Nije bilo toliko strašno koliko u mojim očima to bilo strašno. I od tad se bojim aviona, to je bilo pred 2 godine i od tad se bojim. A videla sam Janka da je prvi put otputovao, ja mislim za Crnu Goru, čini mi se. Da. I bilo mi je mnogo smešno. Taj TikTok mi je ono najjači njegov. Da me neko ima da, može samo da probaju ga. Savet neki dala onako od srca našim gledaocima i šta je to ono što tebe pokreće i što bi moglo da pokreće i sve nas.
Nemojte uzimati pse. Šalim se. Alo! Mir! E tako, pa savjet koji bi dala generalno ljudima je da nikad ne odustaju. Zato što sam i ja imala, da kažem, nekih teških trenutaka. Ali sam ipak odlučila da nastavim dalje. Mm-hmm. I naravno ja se uopšte nisam nadala da ću postići, da kažem, sve ovo oko YouTube-a. Jer sam krenula onako iz hobija, hajde da pokažem ljudima neke stvari koje, na primjer, oni do sad nisu vidjeli, kao što je sklop pevanja, YouTube-a, i futbala, i motivacije u svemu tome. Tako da, eto, to je... Jel ti nedostaje sad kad smo kod fudbala da ideš na fudbalske utakmice? Da. Ma baš su mamini prijatelji su mi rekli kao ja izdajico, ne dolaziš više s nama na utakmice, ja samo imam neke obaveze, oni dan za dan to, mm-hmm. to zovu. Ali sigurno ću ići na neku utakmicu kad bude bila. Sad ideš u tu srednju muzičku, a šta si završila? Završila sam francusku školu do treće godine. Aha. I ja sam uvek htjela da upišem nešto vezano za muziku jer me to zanima. I onda sam se ispisala u trećoj godini uh-huh. iz francuske škole i upisala muzičku da uradim dve godine za jednu. Vuki, prestani. Dve godine za jednu i onda sljedeće godine završam faktički dve muzičke, dve škole, jedna muzička, jedna francuska do treće godine. Znači nisam uradila da kažem taj famozni prijemni za završetak, ali eto i to nikad nije kasno. Naprimer, naravno. Uvijek želela da se bavim muzikom i da radim nešto vezano za muziku, pa sam eto izbrala teorijski smer. Ja sam uvek za to šta god nešto osjećaš da trebaš da radiš, to i treba da radiš. Tako. Bez obzira da li je to fudbal, ti si trenirala i košarku, je li jeste. Tako? Možda si počela s YouTube-om, sad i s pevanjem. Zaista ne postoje granice. Jer ono što je važno jeste da svako od nas ima neke svoje talente i da te talente treba vremenom da otkrije. Naravno. I uvek je potrebno da se sluša svoje srce bez obzira šta vam drugi govore. Da jo, ako te pitaju moja ljubavi, jel nam li porecije, imamo na svitu sve. Vuki nas ometa. Ometaš nas, razumeš? Ne vredi. Odustajemo. Maši tamo. Ćao. Oni ne zna ništa. On je van 4 mjeseca. Ja, vidi koliki je. Kao rekli smo da će biti nadprosječno velik. Mir, bre! Izbacit ću te napolje. Ali mislim da je on ovakav zato što je mali. Ma jeste, to su mi svi rekli. Rekli, bit će tako godinu i pol dana. Godinu. I kao poslije predstavlja. Rekao, hvala vam, utješili ste me. I ljudi, za kraj smo organizovali jedan giveaway samo za vas. I samo da vam kažem, pre nego što zapravo i najavljamo giveaway, nagrada je jedna lopta sa mojim potpisom. Kao što vidite, ja imam sličnu ovakvu loptu i slično ovakve kopačke, tako da, eto, pogodili ste. Poklanjam jednu loptu, ne za tebe, Vuki, a uslovi za giveaway jesu da zapratite... Hoće i onda se igra. Ja sam, znači, je rekao, ode mi bubica. Ok. A uslovi za giveaway jeste da zapratite, tačnije se subscribe-ujete na YouTube kanal iz Stašinog ugla i Instagram profil. Instagram profil 1.stasa. Napada me, znači ja ne znam biti kako sam. Sedi! E tako. 1.stasa na Instagramu, na Facebooku sam Staša Stojanović, zapratite svi. I družit ćemo se i u narednom periodu, imat ćemo jedne jako lepe akcije, tako da svidjet će vam se svima. I kada sve to uradite, onda komentarišite ispod klipa. Ko bi voleo da dobije loptu. I da. Ono što je bitno jeste da ću ja u narednoj mojoj emisiji sljedeće subote u 4 sata proglasiti pobednika i napisati, kontaktirati. Tako. I to bi bilo to od nas. Ćao! Sad to